Pustimo sve, ma ti sad završimo pa idemo. Udahnite duboko i duvate dok ja ne kažem dosta. Ajde, ajde. Ajde, molim, ajde, po drugu. Sam. Idu, idu pičku, mago ljeva. Pogne pičku. Vidi. Ne da duha me ne uvuče, veli, veli. Ne da mučiš, nego... Da ovako držiš i da duhaš.